Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, u današnjoj epizodi glavnu ulogu ima pitoresno staroplaninsko selo Ćustica. Tačnije, autentična turistička ponuda porodice Jovanović, nazvana seosko domaćinstvo Gabar. Ostanite sa nama da zajedno uživamo u još jednom biseru ruralnog turizma Srbije. Iz Beograda do sela Ćustica i domaćinstva Gabar najbrže stižete autoputem E75 preko Niša. U Nišu se isključite na naplatnoj stanici Malča i nastavite put preko Svrljiga, gde je u centru potrebno da skrenete udesno kod putokaza za mesto Kalna. Zatim pratite smer za Babin Zub i posle 5 km obeleženo skretanje udesno za mesto Ćustica. Odatle vas deli još 6,5 km pitoresnog puta do današnjeg odredišta, koje se nalazi na samom kraju sela. Od Beograda do domaćinstva Gabar deli vas 307 km, što je oko 3,5 sata vožnje. Dragi Jovanovići, nismo mogli da izaberemo lepši trenutak da dođemo u domaćinstvo Gabar i snežno staroplaninsko selo Ćustica. Dobar dan vam želim. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala puno. Put do Stare planine nije lak, ali kad vidim vaša nasmejana lica i doživim ovaj čist i oštar vazduh, kažem, vredelo je svakog kilometra. Hvala puno, dobrodošli još jednom. Domaćine, ko je sa nama danas? Pa ovako, ja sam Goran Jovanović, domaćin. Ovo je supruga Daniborka, stariji sin Miloš i mlađi sin Mladen. Već mi je jasno ko ovde vodi glavnu reč. Glavnu reč supruga. Domaćica Daliborka. Tako i treba. Jest. Neka, prepustimo to njima. Biće i nama bolje. Naravno. Pomalo mi je čudan naziv domaćinstva. Šta znači? Pa, s obzirom da je selo Ćustica malo razuđenog tipa, postoji dosta tih zaseoka budžaka. Jedan od njih je upravo Gabarje. Sam zaseok poznat je po Gabarovoj šumi, ima dosta tog Gabarovog drveta. S obzirom da smo u Gabariju, mi smo malo to skratili i od Gabarje nastaje i sam Gabar. A vi kao da ste znali da nam treba okrepljenje posle puta. Tako je, naravno. Domaćice, šta ste sve izneli? Pa evo imate pogaču sa solju, sa aleom paprikom i naravno prvenstveno rakija, slatko, to je ono za dobrodošlicu u kući u domu. Sve je vaših ruku delo. Tako je, da, suprug je glavni za rakiju, a domaćica za pogaču i za slatko. Malo ću da čupnem pogaču da je ne pokvarim. Evo, izvalite. I obavezno sa tucanom paprikom. Da, naravno. So ne preskačem, pa ću sa druge strane tucanu. Samo kako vam odgovara. Hoću li podneti ljutinu? Nadam se da hoćete. Ma, evo ruke. Drago mi je, hvala puno, hvala. Po ovome osjećam da nas danas čeka gastronomski spektakl. Pa vidjet ćemo, potrudit ćemo se. Slatko je od dunja. Da, koje su one stare sorte, pa probajte da vidimo kako je slatko.
Mala je ova kašičica za moje kapacitete. Što su dunje? Hoće li biti neka tegla za uspomenu? Naravno, posle ćemo, naći ćemo još neku teglu. Domaćini, a sad zdravica u snegu. Tako je. Sad je zimska idila. Izvolite, ajmo. Iskoristimo ga da i tu rakiju. Da pokažemo boju ovog eliksira. Hoćemo svi zajedno. Šaj. U zdravlje. Živjeli. Dobrodošli. Došli. Bolje vas našli. Hvala. Svi ukusi stare planine u jednom gutljaju. Pa ide tu spelin, selin, orah, nana, ruzmarin, majčina dušica. Predlažem da krenemo u obilazak smeštaja, a taman i da se malo ugrejemo. Evo, stari sin, provest vas. Miloše, onda tebe pratimo. Naravno. A posle nastavljamo druženje sa roditeljima. Tako je, u redu. Miloše, vi ste pre skoro deceniju restaurirali autentičnu staroplaninsku kuću. Ova kuća je bila dosta ruinirana s obzirom da su očevi, babi i deda živjeli ovde. Tako da 2019. smo počeli polako sa uređivanjem ovog prostora i dovođenjem u neko stanje koje je potrebno zapravo i samim gostima koji dolaze ovde. Ovaj kamen je prilično korišćen kao građa u ovom delu Stare planine. Tako je. S obzirom da postoji ovde jedan zasok, zove se Crvenica, inače, dakle, i moj deda, poznato je baš po ovom crvenom kamenu i sve ovo što je ovde drvo, kamen, upravo iz tog kraja dovežano ovde. A ovo je remek delo vašeg oca. Sjajan način brendiranja seoskog turizma. Da, otac je inače kamenorezac i eto, dali smo njemu malo na maštu da odradi. Jedva čekam da upoznam umetnost enterijera. Može. Domaćine, da li su ovo vaši gosti? Da, ovo su upravo naši gosti koji su ovde boravili neko vreme. Iz slike isijava i vaša i njihova radost. Majka i otac koji primaju goste trude se da sa gostima ostvare i tu neku prijateljsku atmosferu i uglavnom ovi ljudi koji su ovde uglavnom su to sad trenutno i naši prijatelji postali. Da vidimo šta im je izmamilo osmehe. Prvo nas čeka dnevna soba. Ovo je zapravo dnevna soba sa trpezarijom, trpezarijski sto za 8 članova, garnitura sa TV-om, tako da je ovo neki centralni deo kuće gde najviše ljudi borave što se tiče druženja i toga. Deluje mi da se ugona razlači. Tako je, pokad nema dovoljno kapaciteta, postoji mogućnost za razlačenje. Rustični šmek nudi razne zanimacije. Gostima na raspolaganju ima tu društvenih igra, ima projektor za puštanje filmova, muzički stup, tako da gosti koji ne žele da planinare, oni ostanu u kući pa se ovde zabavljaju. Šank je taman uvod za kuhinski deo. Potpuno opremljena kuhinja sa svim onim što je potrebno, znači esca i čašice, šoljice za goste, kuvalo, toster, šporet, frižider. Ovde imamo sve potrebne začine, tako da gosti koji žele mogu i sami da pripremaju hranu, ali uglavnom se gosti odluče da probaju tu staroplaninsku kuhinju. Da vidimo i gde spavaju. Evo, izvolite. Vidi se da je kvalitetna građa. Napolju -14, a ovde se skidamo. Da, baš je toplo, ja mogu samo da skinem jaknu. Imate dobro grejanje, znam da radite i zimi. Tako je, grejanje je centralno, tako da u svim sobama postoje radijatori. Kako je osmišljena spavaća soba? Da, ovo je prva spavaća soba sa po 3 ležaja. Imamo još jednu spavaću sobu takođe sa 3 ležaja, tako da gosti mogu da biru. Dele se na eci, peci, pec. Da. Možemo sad i do druge spavaće. Malo je drugačiji raspored. Da, ovde su 2 spojena kreveta i samac. Ovu sobu uglavnom koriste porodice sa decom. Plakari, posteljina, peškiri, a na sve motri vodopad tupavica. Da. Smeštaj ima i kupatilo. Sigurno nije bilo lako uskladiti novo kupatilo sa retro građevinarstvom. Tako je, klasičan toalet sa tuš kabinom i svim potrebnim sadržajima. Takođe gostima na raspolaganju i veš mašina. Naravno, svi potrebni sadržaji za higijenu, toalet papir, sve što je potrebno, tu smo na usluzi.
Miloše, baš bih volao da boravim kod vas i to minimum nedelju dana. A siguran sam da bih se oslonio i na majčinu kuhinju. Recite mi, koliko bi me to koštalo? Cena noćenja po osobi za odraslu osobu je 18 evra, s tim što deca do 7 godine ne plaćaju. Možemo da ponudimo doručak, ručak, večeru. Doručak je 5 evra po osobi, ručak i večera po 9 evra po osobi. Iskustvo kaže da se gosti najčešće odlučuju za doručak, kasnije ručak, ranu večeru kao jedan obrok, pa to bude sasvim dovoljno. Ko baš mora, može da gleda kablovsku u toplom apartmanu. A da li imate i Wi-Fi? Pokriveni smo internetom, tako da ljudi koji rade preko interneta mogu da koriste ovde, odnosno rad sa planine i sl. Domaćinstvo Gabar je idealno za radne odmore. Šta kaže dosadašnje iskustvo? Ko vam najčešće dolazi? Pa ljudi koji najčešće dolaze jesu upravo stranci ili ljudi iz Vojvodine, Beograda, jer oni su najznatiželjniji istraživanja ovog dela Stare planine, tako da su taj severni kraj naše zemlje i stranci. Ali su svi dobrodošli. Naravno, svi su dobrodošli. Domaćine Gorane, ovo je letnja kuhinja. Svima omiljeni deo, jer ovde nastaju gastronomske čarolije. Da, tako, sve te čari se odigravaju na ovom mestu, tako da evo ja ću da krenem sa vatrom, da založim vatricu, da je pripremimo za neki kotlić možda kasnije i tako nešto. Koje tehnike kuvanja su najinteresantnije? Pa ovo, eto, može kao roštilj, može da se stavi tu ražanj, da se opeče neko prsence, pilence i tako nešto. Staroplaninsko jagnje. Naravno, prvenstveno tako to. I ovde je dama glavna. Evo, domaćica je spremila bob. Znači, to su bobove pihtije, sada ću ja njih Čekajte tren, kako se to pravi? To je mahunasta biljka koja se ubere i onda se onako ostavi da se nabubri, oljušti se i onda se to zakuva. Začini se belim lukom, solju. Uz posne ove dane, to je sa kupusom kiselim, još je mnogo lepše probati. Šta nam je sledeći korak? Ja ću preći pored kotlića, a Goran neka priđe da meni naseče ove pečenice. Tu sam. Goran, ajde ti seci ovo. Imaš tu malo kačkavalja. Mogu da pogodim šta je ovo? Pšenica. Čuveni pirotski. Da, pirotski kačkavalj. To nabavljamo od prijatelja i tako. Divno. Za naše goste. To ću posle na tanane. A šta ćemo sada krčkamo? Gulaš je u pitanju od neke divljači. Ja. Inače, tu nam je naš rođak prijatelj koji tako ulovi nešto, pa nam onako da neko parče, onako da probamo i mi tu divljač. Stavit ću sad kašiku 2 masti, da se rastopi mast. I najslađe je sa mašću spremati. Koji sastojci idu? Od sastojaka ima prazi luka, šargarepa, crveni luka, šampinjoni, nego samo ću malo Gorana zamoliti da mi doseče još malo šargarepe i ovog luka. Da stavimo da se prži, inače će da nam se zagre. Odmah stavljamo. Da, evo ja ću staviti prazog luka. Sad ćemo dodati i ovog crvenog luka. Sad ćemo malo ovo izmešati ovako da se to lepo uprži. Divljač ste upakovali. Znači svako meso pre spremanja treba, pogotovo divljač, da se malo sa sirćetom prokuva i soli. Da se sve to ubije, naravno, posle ide na kotlić. Da, i bio je to krupan brav, tako da ga malo usitnimo sad. Ne može ceo da stane u kotlić. Gorane, ja mislim da će ovaj sad kotlić biti vrh svega, zato što ja i ti radimo zajedno. Ja mislim da će biti ekstra. Još ovako kada sad sedimo, a vidi na polju sneg, vatra gori, kotlice kuva, a mi spremamo gulaš. Tako je. Ovo idili samo fali jedan poljubac. Naravno, poljubac uvek treba da se spremi. Ovaj poljubac je sa... Vaša ljubav topi ovaj sneg. Tako je, znači, bez ljubavi i bez ljubavi nema ni sača, nema ni hrana, nema ničega. Sad ću da ubacim ja ovaj meso u... Luk je već ispržen, sad smo dodali ovu divljač. Koliko otprilike dugo bude tako? Pa treba njamo 1-2 sata da se ono krčka lepo u kotliću. Znači na laganu vatru da se on lepo zakrčka, usoli i to je to.
mora se proveravati zbog vina, zbog tečnosti i svega, moramo proveravati. Čime ćemo još da začinimo? Od začina stavit ćemo biber u zrnu koji ću staviti ovde u kotliću. Pod prstima je mera i 2 lista lovora. Da ga ne oboji previše. Tako je, naravno. A jel može i jedna papričica? Ide, stavit ćemo i jednu našu ljutu paprikicu odavde da je izvučemo, koja će se krčkati u... Otrovu maloj bočici. Pa da. I otrovi su nekada zdravi. Naravno. Ako se pametno koriste. Da. I pored svega toga nalićemo 2 deci belog vina, zato što se u belom vinu više onako meso bude mekanije i ukus je drugačiji. Evo, ja ću sipati otprilike u kotliću. Evo ovako. Gorane, priča se da gosti najviše vremena provode ovde i posebno uživaju. Da, i dnevni boravak, tu su gosti, eto kako kažem, neko slobodno vreme, neki doručak, ručak se odvija i tako. I obavezne karirane zavesice, bez njih ništa. Naravno, da. Uvijek je to prijatno, malo muzikica, malo tako druženje i uvijek budu gosti zadovoljni. Čuveni belmuž. Da, evo sad ćemo da izmrvimo ovaj naš sira. To je punomasni sir. Da, on je vrlo kaloričan. Sve se radi rukom. Kao i pre 100 godina. Tako, i kad se siri, naravno, sire bez prstiju, naš. Jao, kako zamirisa na lekovito bilje. Tako je, i sad čekamo da se skroz otopi. Tako je. Evo, već se topi polako. Neće na jaku baš vatru, dok samo ovako malo. Ali nešto meni miriše u rerni, ja ne znam. Pa šta je to? Ovde se peče neka savijača, neka pita. Ona je već i pečena. Ja ne znam, dajte da stavim opet da je vratim, ali kako lepo miriše. Miriše nego šta? To je savijača, domaća savijača, pita sa blitvom. Evo, sir se otapa, nego ja ću morati da pozovem u pomoć oko mešanja. Jer ovde za belmuž treba muška ruka. Gorane. Stiže. Dođi, molim te, pomozi. Goran kao vitez doleće svojoj dami. Možeš ti brašno, a ja ću da... Hajdemo da vidimo šta smo radili. Naravno, ajde. Ja ću tebi dodati brašna koliko treba. Kad kažeš samo. Ajde. Jak nam je domaćin. A, ništa bez muške ruke. To je sasvim okej. Kako su staroplaninci govorili za belmuž? Da napravi belmuž, da obeliš kao Stara planina i to je to. Znači, bez belmuža ništa. Ništa bez Gorana. To je ta muška ruka koja domaćici uvek pripomogne. Posle džoging do Midžora i nazad. Da, slobodno, posle belmuža, naravno. Još sa kiselim mlekom. Domaćinstvo Gabar je najlepši primer planinske idile. Požurite da se ušuškate u prelepe pejzaže i autentične ambijente. Broj za rezervacije je pred vama. To je zbog treme od kamera. Pa, vrlo verovatno. Recite mi, ovako nešto ste priuštili gostima. Baš vidim sebe ovde sa porodicom ili drugarima. Tako je, definitivno mesto za druženje naših gostiju. Ovde je pre svega bilijard, pored je i sto za stoni fudbal. Imamo naravno tu je pikado, za najmlađe je tamo u produžetku dvorišta i dečji mobilijar sa ljuljaškama, toboganom, klackalicama. U letnjem periodu tu je otvoren i nadzemni bazen. Deca su na sigurnom sa roditeljima. Znači, uživancija do mile volje, ako već nisu otišli gore. Tako je. Odmor je zagarantovan, tu su naravno i ležaljke sa suncobranom, društvene igre i to je to. Hoćeš da me pustiš da pobedim? Izvoli. Kao domaćin. Hoćemo li ubaciti neku sembele?
Daliborka, najuspešnija žena 2024. godine. Da, Kad ste takvi bili pre 2 godine, kakvi ste sad? naravno, uvek je svaka godina iz dana u dan uspešnije i nadam se tako i domaćica će biti uspešnija. O tome govori i ova prodavnica. Tako da, to je mala moja mini prodavnica gde ja imam sve proizvode koje odgajam u svojoj bašti. Prava stvar. Šta nam nudite? Pa da krenemo prvo da li od slatkog ili od slanog, ajmo prvo ovako. Ovde su ajvari, inače domaći ajvar sa pečenom paprikom, bez ikakvih dodataka, sve onako po starih recepata naših baka. Tako da imamo i svoj domaći kečap, znači od paradajsa koji ja ovde proizvedem u svojoj bašti. Tu su slatko recimo od dunja, od smokve, od kupina, raznih dodataka. I pored svega toga, naravno, tu su sokovi moji, inače sok od zove, sok od koprive i što je najinteresantnije, sok od trnjina. Kažu da je bogat vitaminom C. Čisto zdravlje. Naravno, da. Ovo su naše staroplaninske masline. Inače, ovo je drenjina koja je u salamuri stavljena slanog ukusa, kiselog ukusa. Pored tih maslina, evo tu je neka turšija koja je recimo grožđe sa ljutom papričicom. To je slatko kiselog ukusa, prvenstveno kiselost. I eto, tu su neke cvekle, tu je naša naravno i domaća travarica koju smo naravno probali, džem od šipurka i još jedna marmelada od tih trnjina. Pored svog soka od trnjine pravimo i svoju marmeladu od trnjina. A ova narodna radinost? Da, to su čarapice, ženske popkice, kako ih zovu. I lekovito bilje. Naravno, čajevi su uvek tu za svaku priliku, znači tu je čaj od nane, od majčine dušice, lavande i tako je. Šta duša ište? Domaćine, na Staroj planini je bezbroj pešačkih staza, ali baš ovu ste vi kreirali. Markirali smo tu stazu, to je na mjesto zvanom Grbavica. To je iznad našeg domaćinstva i kružna je staza. Lagana je, znači nekih sat i po hoda. Na vrhu kada se izađe pruža se divan pogled prema Staroj planini. Čak evo sad ima puno divljači, čak mogu da sretnu i te neke srne, zečeve. Preko leta ima tog nekovitog bilja baš tu na vrhu. Šumski plodovi? Šumski plodovi, da, pečurke. Svako ko dođe pronađe sebe i uživa u tome. Da uživamo i mi malo u ovom vazduhu i vodama. Naravno. Čuo sam da su vodopadi na svakom kilometru. Da. Ti potoci, to kad nadođe voda, ima ti baš kadica, slapova i baš je fino. Znači i za fotografiju i za sve tako. Gorane, ovo je jedan od vodopada koji ste pominjali. Pa da, to je jedan od mnogobrojnih vodopada na Staroj planini. Ima te lepote ovde baš previše. Potom i Stara planina je dosta poznata po tim vodopadima. Kad smo se ovako lepo ušuškali u Letnjikovcu domaćinstva Gabar, puni toplih utisaka, da vas pitam kako ste odlučili da se preselite iz grada na Staru planinu i da započnete ovu bajku. Pa da, to postaknuo nas je lagani razvoj Stare planine. Žena je ostala bez posla i onda krenuli smo da sređemo tu malo više napuštenu kuću. Trajalo je, nije to moglo odjedan put da se to pokrene, ali eto, svi smo tu učestvovali i eto, došli smo do nečeg vidljivog gde može da se obavlja taj posao. Nije lako odlučiti da primate goste, jer ne znate ko će vam doći. Naravno. Ali vi niste imali bojazan. Naravno, sam posao, sam početak je bilo ajde probamo. I gosti su nam svi dobrodošli, i stranci, iz Srbije, gosti iz Bugarske, širom sveta, znači nama. Srce nam je puno kada nam gosti dođu. Je li to satisfakcija koja je veća od materijalne dobiti?
Kako to vremenom dolazi, kako zarada, to nećemo da pričamo. Bitno je družiti se i meni je drago kada gosti dođu, dobiđu moj dom, dobiću našu Staru planinu. Eto, dolaze, ko voli prirodu, ko voli planinu, tu smo gde smo. Ima li povratnika? Tako je, da, uvek ima povratnika i meni je to vrlo drago. Ja sam u kontaktima sa par porodica i meni je drago. Znači, uvek su nam dragi prijatelji dobrodošli uvek. Da pitam i mlade snage. Da li vidite svoju budućnost ovde? Pa trenutno mi već planiramo izgradnju dodatnih smeštenih kapaciteta, zapravo jednog bungalova iz ove postojeće kuće pozadi. Mi se uključujemo koliko nam vreme dozvoljava, a naravno u budućnosti svakako nećemo ostaviti ovo tek tako, nego nastavit ćemo svakako nas dvojica. Gorane, šta bi moglo da donese boljitak ovdašnjem turizmu? Pa trenutno nedostaje ta malo bolja infrastruktura, prilaz selu, struja nam nije kvalitetna i nadam se da će ove godine to da se sve reši, tako da će to možda privući i ljude koji tu borave, eto tako da povećaju svoj stočni fond, na primjer. Bilo bi nam draže da ima još, ne znam ja koliko domaćinstva da se bavi ovim poslom, jer to nije nikakva konkurencija, samo je boljitak selu. Priroda je baš još netaknuta, tako da, kažem, evo, i do sada ljudi koji su dolazili baš uživaju u miru, tišini, i eto, hvala Bogu su zadovoljni. Ta priča se daleko čuje. Staroplaninci su sačuvali svoj kraj. Mi smo tu na svaki način da zaštitimo ovu netaknutu prirodu i naravno borit ćemo se opet ako treba. Da vam skratimo posao, mi smo vam izdvojili sve najvažnije informacije o domaćinstvu Gabar, a na vama je da otkrijete njegovo srdačno gostoprimstvo. Ugostiteljski deo seosko-turističkog domaćinstva Gabar. Čitava porodica na okupu. Daliborka, videli smo vas danas na delu, a sada da nam predstavite šta ste još izneli. Pa dobro, znate kako, ovde u selu se lepo ručka, ali prvo da krenemo od same pite, ovako savijače sa kiselim mlekom. Imate kiseo kupus, bob, belmuž naravno, isto sa kiselim mlekom, džigericu, trkanicu, punjena posna soja, paprika, šurba, domaća pogača, ajvara domaćeg i pored svega toga imamo i pasuljicu. Za to mnogi ne znaju. Tako, to ovde kažu, to je tata pasulju. Znači ćale. I imamo Domaće šušenice naše, domaće čvarke, pirotski kačkavalj i naravno, pored našeg domaćeg paradajza, Kuvani kupus. to je to. Da ne propustimo još jedan bitan faktor za kompletan gastroužitak. To je naše roze domaće vino. Inače u Knjaževcu imamo svoj vinograd gde mi pravimo to naše vino i... Koje poziva na pesmu, na ljubav i... Naravno, To je najbitnije, da. Pa da mi ne dužimo priču, izvolite, probajte. Odmah ću da napadnem belmuž. I to u vrlo malim količinama, jer je on energetska bomba. Tako je. Probajte pa da vidimo kakav je belmuž. Evo, odmah da uzmem jedan zalogajčić. Sad, kako ovaj trenutak najbolje da prokomentarišem? Zašto smo mi bogati? Pa eto, još postoji nešto još prirodno i netaknuto. Neprskano. Naravno, tako je. I sam ukus sve govori. A u tom duhu da pređemo na pitu sa kiselim mlekom. Maznuću jedan komad iz ove sredine. Ali je testo. Evo ga, uspeo sam. I da vas zamolim za kiselo mleko. Malo. Naravno. Kašikom da prelijete kao kad na midžor padne sneg. Izvolite. Hvala. Evo i mi ćemo da vam se pridružimo, naravno. Svi zajedno, izvolite. Naravno, radili ste ceo dan. Ako je neko ovde zaslužio, to ste vi. Prijetno. Naravno, hvala. Bože dragi, koji su ovo ukusi. Nije ni suvo, ni masno, sa diskretnim šarmom ukusa blitve. A što je kiselo mleko. Kako da mi se ovakvo kiselo mleko desi u Beogradu? Ujutru pre posla. Mislim da bih taj dan bolje radio.
A sad, Poslodavci, čuli ste. vidjet ćemo. Hteo bih još da probam, ali se dvomim. Pa ću onu foru eci, peci, pec. Pasuljica ili bob. Eci, peci, pec. I bi pasuljica. Mladene, jel mogu da te zamolim? Može, naravno. Jednu punu kašiku, ali onako da bude gušće. Hvala. Dragi gledaoci, pogledajte sad kako izgleda pasulj na Staroj planini. Ovde žive veliki ljudi i moraju da imaju ogroman pasulj. Jedno zrno, jedan zalogaj. Au, što je pasulj. Od svega probranog, Daliborka, za pasuljicu moram da vam pružim ruku. Hvala, hvala. Kao što je Midžor vrh Srbije, vi ste vrh za spremanje pasuljice. A odmah da pridružim i neku od ovih salatica. Ima raznih, ali ću baš ovu sa prazilukom. A probajte, to je trkanice, probajte, a ovo je nešto sa ljutom paprikom, šargrepom, pa... Ovako ću jednu kašiku za probu. Znači, u trkanicu ide praziluk, Da, suva paprika koja se ispeče na plotni, onako se smrvi i onda se začini sa soli, ulja i tako se umeša. Šta je ovo? Šta ja više radim u gradu? Kakav život živim. Kad ovde postoji ovakva hrana, vazduh, ove prirodne lepote, tonem u depresiju, a domaćice vi imate i idealno sredstvo protiv nje. Ovo je nešto koje morate probati. Izvolite, probajte. Jutarnji. Nektar. Da. Nektar, da, crveni nektar od paradajza. Živeli. Živeli. Op, domaćice, jel primećujete nešto? Pa ja bih preče vas da pitam. Jel izgledam bar jedno 20 godina mlađe? Pa čekajte još malo da vas pogledam, pa ću onda... Znači tu negde, 2000. godište. Pa ne, A vi ste, rekao bih, 2008. tako je. Šalu na stranu, nego da pređemo na glavno jelo koje smo danas pratili dok ste pravili. Ali pre njega imamo čorbu. Kad ste stigli sve ovo da napravite? Pa eto, domaćica je bila vredna, potrudila se da napravi. To se kod nas zove klin čorba. Božanstveno miriše. Međutim, prednost bih dao ipak divljoj veprovini i domaćici koja ume od nje da pravi gulaš. Pa da ga sipamo, da probamo. Naravno. Kako je on ispao, a da zamolim da proberete i safta. Tu ima i povrća, tako da... Nemojte više mesa, dajte. Eto, taman, da ne preterujem pred kamerama. Evo, videli smo danas. Stigo smo do tog zalogaja ljubavi. Kako se u gastronomiji piše imenica ljubav? U jednom tanjiru, u jednom kotliću. U jednom zalogaju. Jel to počinje veče poezije? Pa ne moram. Pesnički gulaš večeri. Domaćine Gorane, moram da vam čestitam. I vama, domaćice, evo ruka. I vama, momci, jer ste vaspitani, pravi mladi domaćini, evo od srca. A posle svega ovoga, moje oči vide još i salčiće. Ne mogu da verujem da neko još pravi salčiće. Domaćica je bila vredna. A šta je ovo? To je kiselica, ukuvane šljive i onda sa dodatkom kukuruznog brašna. To je starinsko jelo i naravno, pored svega toga, ima i pita sa orasima, sa jabukom i tikvom, pečenkom. Ostao sam bez teksta, samo mogu da vam se poklonim. Da niko ne vidi, ove salčiće ću u džepove, pa ću za Beograd da ponesem ćeri. Ima da se oduševi. Ma ipak spakovat ćemo, nemojte da... Ajmo sad, dugo nas čeka ovaj roze. Domaćini da nazdravimo, pa da se služimo na tenane. Pa živeli, dobrodošli, živeli. Živeli! Dragi domaćini Jovanovići, ono što smo doživeli moja ekipa i ja je neprocenjivo i verujem da će nam ostati u lepom sećanju do kraja života. Posle ovoga ne bih otišao ni na Maldive. Ovo je neki svet koji mi, žitelji grada, nažalost više ne poznajemo, a trebalo bi da mu se sve više i više vraćamo. Nadam se da ćemo u nekoj prolećno-letnjoj sezoni doživjeti novo iskustvo vašeg gostoprimstva, a do tada nam budite zdravi i veseli. Hvala puno, uvek ste dobrodošli i veliki pozdrav od srca, vas pozdravljamo. Uvek nam dođite i... Uskoro se vidimo. Tako je, vidimo se, pozdrav.